Pozdrav svima! U ovom video snimku ću vam predstaviti potpuno bežične slušalice koje će vas bukvalno ostaviti bez daha. JBL Endurance Peak Bluetooth slušalice će vas motivisati tokom svakog vašeg treninga. Posjeduju zaštitne lučne vešalice koje omogućavaju vrhunsku stabilnost tokom najintenzivnijih treninga. Obezbeđuju do 28 časova vrhunskog JBL zvuka, pa bez problema možete iskoristiti svaki vaš trening. Od toga 4 časa je autonomija baterije samih slušalica, dok pametna Futurola obezbeđuje dodatnih 24 časa. Posjeduju brzo punjenje, pa tako 10 minuta punjenja omogućava 1 čas muzike. Slušalice podržavaju biranje između stereo i mono režima reprodukcije. Posjeduju hands-free tehnologiju, tako da u svakom trenutku možete koristiti ruke prilikom vašeg treninga. Vodootporne su po IPX7 standardu, pa muziku možete slušati čak i dok plivate. U kutiji se nalaze slušalice, pametna Futurola, kabl za punjenje, silikonski nastavci različitih veličina, kao i uputstva. Ukoliko imate pitanja, slobodno nam pišite ili nas pozovite. Slušalice možete poručiti putem našeg sajta www.avemarket.rs. Ne zaboravite da lajkujete video i da nas zapratite. Veliki pozdrav do sledećeg druženja!